Čaša vode sa izvora ili očuvanje izvornog narodnog stvaralaštva prvi put je organizovano kao skup istaknutih umetnika pre 25 godina. Prvobitna ideja je i bila da se malobrojni pevači narodne muzike koji su u arhivu Radio Beograda ostavili svojim glasom tonski zapis jednog naroda i jednog vremena obavežu za učestvovanje u ovakvim manifestacijama. Danas, posle četvrt veka, isti umetnici nastavljaju tradiciju koja je ove godine održana u Kragujevcu. Ovde je bilo nekoliko hiljada ljudi, za nas je velika čast što je Kragujevac određen kao grad domaćin. Trebalo je da bude Gornji Milanovac, bilo je dileme gde da se održi, odlučili smo ovde da to bude u vreme uskršnjih praznika. I Bog nas je pogledao, vreme je bilo lepo, posebno evo danas na ovoj završnoj manifestaciji gde očekujemo, kao što vidite, nekoliko hiljada posetilaca, ovde je i nekoliko stotina mladih ljudi koji su obučeni u narodnoj nošnji, ovo je zaista nešto izuzetno lepo videti. U programu koji je na Šumadija sajmu trajao 3 dana učestvovale su ekipe iz 11 zemalja u okruženju, tako da je na Bini folklor prikazalo gotovo 3000 mladih koji su članovi kulturno-umetničkih društava. Očuvanje nečega što nas karakteriše u Evropi i svetu biće zadatak i zalog za budućnost i na drugim kontinentima, najavljuju organizatori. Narodne manifestacije se već planiraju, mi smo bili veoma opterećeni ovim problemima da sve ovo bude kako treba, evo, gospodin Slobodan Betula i nas nekoliko koji se bavimo organizacijom, vidjet ćemo za narednih nekoliko dana gde ćemo nastaviti dalje. Znači, idemo po Srbiji, po Evropi, a gospodin Novica Negovanović 5. maja ide u Arizonu, u Sjedinjene Američke Države, gde će i tamo promovisati Čašu vode sa izvora i dogovorit će da se to i tamo održi, a imamo pre nekoliko dana smo dobili poziv iz Australije, tako da zaista ova manifestacija se širi širom sveta. Poslednji dan održavanja manifestacije koje je podržalo Ministarstvo kulture Republike Srbije bio je i prilika da se zlatna ikona dodeli svim pojedincima koji su svojim zalaganjem dali doprinos u očuvanju izvornog narodnog stvaralaštva.